ja ne znam. I sa svim ljudima sa kojima pričam, svi su svesni ovoga. Ja kažem, pa što se ne pobunite? Pa šta ćemo time doprinuti? Pa doprinut ćemo se promijeni nešto. Znači, doprinut ćemo se promijeni. Evo kod mene u bolnici. Vi imate problem sa kadrovskom politikom sestara, zato što glavna sestra bolnice ne da nije dovoljno stručna osoba u sektoru u kome radi, nego ona svoj posao ne bi znala da radi kao medicinska sestra ili kao viša medicinska sestra. Ona to ne bi znala da radi, jer ne zna. A ona organizuje druge sestre kako da rade. Ljudi, to je nemoguće. Ne može neko ko ne zna svoj posao da radi, da organizuje. Organizator može da bude samo onaj koji taj posao mnogo dobro zna da radi. To je neverovatno. I to se dozvoljava. To se čuti. Ja sam pisao direktoru 2-3 dopisa, načelniku odeljenja. Ma kako? Sebe žena nazvala vladarkom, kaže, za vreme moje vladavine. Gde je ona vlada? Što je umislila? Kraljica? Ne razumem uopšte. Ali mi to puštamo. Zaposleni u Narodnom frontu ćute. Umesto da se dignu i da kažu, dosta više, bre. Dosta više gluposti. Jer vide da se ide iz greške u grešku. Iz greške u grešku. Pogrešna kadrovska politika. Razmeštaju se sestre na pogrešno odelenje. Odelenja koja rade vrhunski, ta se odelenja rasture, odnosno pomeri se kadar na neka druga odelenja. Da li je moguće da mi nismo naučili da tim koji pobeđuje, da se taj tim ne menja? Pa da li, kaže, ostalo odelenje? Pa napravite bolji tim za to odelenje. Izaberite prave ljude. Nemojte da birate prijatelje, drugare, drugarice. Birajte one koji znaju da rade, koji znaju svoj posao. I tako se svuda radi u državi. Ti u državi imaš partijsko kadrovisanje, prijateljsko kadrovisanje, zapošljavaju se preko veze. Niko ne pita da li taj neko nešto zna, da li će taj neko nešto da doprinese društvu, da doprinese preduzeću. Ne, ne zanima ih uopšte. Bitno je samo da se zaposli. I onda se hvale, danas čujem na radiju, najniža stopa nezaposlenosti u Srbiji. Šta pričate, bre, gluposti? Ovde treba se otpusti. Nemam pojma koji broj ljudi su zaposlili koji se ne pojavljuju na poslu uopšte. I nisu svesni da će to jednom neko da vidi. Ali to su im glasači. To su im glasači.